valjaju i samo čekaš da se dokopaš obale. Divan je Dunava, za čas se pretvorio strašnu neman. Pitam se, šta li ga toliko uznemiri i najljuži? Zašto bar nama ne kaže? Nema on nikom bližim od nas, moj Dunav. Nas, ribara. Mi ga poznajemo najbolje. Reći će on, čekaj, čekaj, možda nam već govori, samo ga mi ne razumemo. Evo, čuti, govori, da čuješ? Kaži ti da ideš vidu i da idemo na naše drugo mesto. Mreža je prazna. Ajde, čovječe, uvećujem te već pola sata da se pomirimo. Da vidiš da ovdje večeras nema ribe. Ajde, pali motor. Ti i ja smo ko dva stare indijance koji mrežom hvataju snove. Kakve snove? Čije snove? Koji indijanci? Opet ti počinješ sa svojim filozofiranjem. Prestani više s tim bićem. Dunavske snove. Šta ti misliš tolika reka? Ko zna koliko pričan ispričanih ta ima? Koliko ljubavi i ratova, dobrih i loših sudbina se taj nagledao. Mogu bi da nam priča se nakon neoli u Crno more. Dobri stoji kod indijanaca ostaju u mreži, a loši propadaju kroz rupe. Ali kod nas svoje pampure je obrnuto. Naši dobri stoji su van mreže, a loši su u mreži. Vidiš šta je ovo? Ribe nema, ali cipela i šerpa su tu. Šta rade ovi ljudi? Na čistu će da unište ovu reku. Pogledaj, ovdje nešto ima. Čovječ, pora po boci. Ne verujem. Ajde da vidim. Evo me piše. Ja sam brut, reka. Na pola sam rumka, na pola vodarka. Ako je ova posla stigla, tamo gdje sam je ja lično poslala. I ako je ikada iko bude pronašao i otvorio, moja će ga klekla stići. A pre šta je ovo? Ne metem slamu, ni džubre, ni mrvice, već metem sve, stenice. Metom ih pomer sve do Dunava. Tamo gde Dunav ljubi Savu, tamo i da izgubi glavu. Da bez mene ne može da spava. Neka presuše i Dunav i Sava. Crnu sudbu sprimam. Crnu kao crni očač. Neka ih se vode pretvore u bare. Neka ih muče brige najgore. Ako prežive, neka se zagazmali u Crno more. Čovječe, ovo je neka vlaška magija. Ajde, vedemo. Žena divna.
Čemu mi to? Šta će mu tvoje lepo lice? Kad veliku manu imaš, sestrice, svi znamo kako štetu čine tvoje bujice. Dosta! Drage moje dame, jeste da mi je protok slab, ali zar nisam slatka? Pogledajte me, ja sam reka nad. Pošteno bi bilo doženi mene, prava sam švabice. Ja čak ni ne znam što znači ta reč bujica. Hvala mi to, dragi moje žene. A tebe, dragi moj, ne želimo da te delimo sa tamo nekim. Ko je kakvi? Rabama, moravama i travama. Četvrta sam reka po svojoj veličini u Bavarskoj. Lepa, dugačka, plovna, da ne kažem zgodna. U mom gradu pravi se najbolje pivo, najukusnije kubasice. Imam Oktoberfest. Davne 72. München je bio olimpijski domaćin. Ima bogatu arhitekturu na svojim obalama. Zbog svoje preterano divne i nabujale prirode, dobila sam poseban dar od ljudi. U svoj brak sa Dunavom ulože svoju branu. Ma kakav dar? Šta već ćeš popraviti? Što ti je dar? Pa Dunav je i sam poznat kao najduža reka u Evropskoj uniji i druga reka u Evropi nakon Volge. Poznat je po buljnoj vegetaciji, zalivima, rukavcima, peštenim sprudovima i ribolovnim terenima. Ali po manastirima, crkvama i ostacima praistorijskih i rimskih naselja. Da, i zbog toga posebno privlačan turistima, a i nama, pritokama. Dosta! Prestanite! To što mi se jednom dogodilo, što su me naterali da se spojim sa Rajnom, umalo me nije koštalo glave. I to sve zahvaljujući na Lukavoj Majini. Navalila na mene, ajde pa ajde, da pravim evropski kamar koridor 7. Evo im sad koridor pa nek se sami brčkaju tamo. Ja ne, ne, ne! Jel znate vi kako je tamo ladna voda? Hteo sam da crknem od zime. Pa dobro, ako nećeš da se oženiš nama, ti nas povedi sa sobom. Pravit ćemo ti društvo, krećaš. Mi ćemo to veseljavati na put. Sa nama ti nikada neće biti dosadno. Dobro, ako obećavate da ćete biti dobre i da se nećete svađati, spremite se, krećemo. Vodim vas u glavni grad Austrije, Beč. Čućete kakvu mi je pesmu posvetio čuveni kompozitor Johann Strauss. Potecite lepotice i ne zaboravite da uživate. Thank you.
općina i tihovija reka granica. Ej, devojke, šta radiš? Šta ima to? Ja sam Morava, najveća reka Moravske. Osim kroz Češku, protičem kroz Slovačku i Austriju, ali samo granično. Ulivam se u Dunav ovde u Bratislavi. Pa ti onda nisi slovačka mlada? Nisam. Slovačke reke su Bah i Hron, slana nit. Ja sam mlada, lepa i bogata reka, poznata po svojoj čistoj vodi i uređenom rečnom koritu. Moji meandri su skraćeni i uređeni. Protiv poplava ljudi su me primili brojnim nasipima i rukavcima. Ako vam treba čista vodna češka reka, onda je to reka Bah. Ona je najveća reka Slovačke i ona je leva pritoka Dunava. Hajde da protečemo zajedno. Možda ćemo je sresti? Kako to misliš? Možda ćemo je sresti. Kuda si ti to pošao? Dragi moj, ta reka je u svojoj prošlosti mnogo puta je menjala svoj tok. I samo da znate, mora da ide sa nama. Samo nam je ona treba. Lepa čista plebla, bavle su uređeni, ja sam uređena. Ja izvrem pod vrhom kraljitski snežnik. Možda bi to interesovalo drage dame, koje kako vidim u meni vide neku suparnicu. Ja nemam nameru da sudajem i nisam nikakva mlada. I da znate, čisto se ne nadate da to nam ima svoju ljubav. A vi to izgleda da ne znate. Pa nemoj, molim te, šta to pričaš, niš kakve su popići mi se na glavu. Pa to su tvoje pritoke, dragi, zar ne? Šta? Kako? Ko je ta dotična? Polako, smirite se, čeka nas u put do mlade. Trebalo bi nešto prezalogaj. Dođite da mi pomognete. Šta treba? Mrtva sam gladna. Prirodi izgleda kao deleta.
Skoro se desilo da mi uginuo veliki broj riba, ali pored mene, što je još strašnije, zagađene su podzemne vode i zemljište. Ovdje je zaista teško živjeti. Onda pođi sa nama. Dunav nas vodi svojim tokom. Nedopustivo je da ostaneš ovdje. Hvala što ste radi da me prihvatite u svoje društvo. Ovaj naš Dunav niže grada kao bizer. A vi pritoke prave ste drugarice. Sad idemo u Budimpuštu. Potecite. Dobrodošao Dunave sa svojim prijateljima.
rokama. Usporite malo i uživajte u ovoj ravnici, a ja ću vam ponešto ispričati o sebi. Poslušajte moje tamburaše i uživajte. Zaustavite Dunav i skazanje stare, to je pesma moja i pesma moje drage. Nek me svuda prate s pesmom Lujna vina. Pa da za dva dana navali iz svih krajeva sveta da oru po meni
Ne pa da mi napove da ikad nikom kažem, jer uvek dobro da čuvam tajnu. Pa dobro, nisam mislila da imaš tajnu nego na ono. Ko je? Ne znam šta hoćeš da kažem. Dobro, ja ću. Svakoga juna na površini Tise izvodi se najčudotvorniji ljubavni ples tiskog cveta. A to tebe zanima, ljubav. To je vrsta insekta koji se mogu vidjeti samo na dva mesta. Na svijetu u Mađarskoj i u Srbiji. I to samo na mojoj vodi. Oni su pokazatelji čiste vode. Taj insekt spada u vrstu vodenih cvetova i njihovo stanište je zakonom zaštićeno. Mi se nas pričali ovdje, moj Dunave. Ne želimo da zakačimo na svoj ljubavni ples. Ljubav ne sme da zakači. Drugo sunce, kumovi spoj.
da to izjavim. Šta ovaj priča? Was ist das? Nicht verstehen! Thank you.
naša rođena. Dobro je što smo te zatekli kući. Dunav se ne osjeća dobro. Nešto ga guši. Kao da kopniš. I ga gori, sam isparila, ali ga nema. Ima visoku temperaturu. Sada ćemo da krećemo pomoći krepi. Ima da prestaneš da kažeš krepis. Stavi mu ove obavne sirčeva, a ja ću da mu pripremim čovjeka. Lice, majčine dušice i lipe. Ima da bude ko zna. Hvala ti puno, da znaš da ću ti za ovo pamtiti dok sam živa. Znaš, a što se uplošim? Nikad ga nisam videla ovako slabo. Jel ti bolje? Kako si? Ne, ne, samo to neću, neću u Crno more. Savo, Savo, dođi, čuješ li ti šta bunca, ovaj tvoj čovek? Ma čujem, on to govori i kad je budan, pusti ga, ne voli da se ulije u Crno more. Pa to ti je, ko neko razloženo dete, nego u dečje majke, da ne bi u Jadransko ili Egejsko. I ko na kraju pita, reku, gde će da se uliva i teče? Čutiš, tečeš onamo gde si prvih puta probio put. Čekaj, ja baš imam jednu ideju. Jednu super ideju. Ali prvo sedi, a ja idem da telefoniram da ispitam tebe. Alo, bako, alo, dobar dan, na Jubava rekava Makedonija. Ja sam Morano, govori na srpskom, bolje te razumem. Jeli, bako, jer još uvek ovi gore razmatrovani plan da nas poje s Egejskim morem. Razmatraju mega pečunove već 100 godina, a još ništa nisu odlučili. A jesi li ti za ovu varijantu? Ha ha ha!